Ja, ti smo došli. Na Bikijadu, Ivane, A u Sinj. Nisi, ja nisi. Dicmo. Dicmo je Dicmo je band. band, ti miša. Ono koji se ne boli glava. Nije je dobra janjetina. Je, bolje, neće biti dobro raka. A čavapi? Došli, ti doma još ne. Ne bit će ovako. Vrti. Aha. A ti imamo ja sad doma. Ok, Ivane materijuna, pogledaj. Odmah mi sline gredu. Tak, Hoćemo ni dvo doma. hoćemo obavezno. Imamo čoček. Nije, cevo. Čavo, nike beštije. Mi smo ovo došli. Nindra oko Sinja, niko Dicmo smo došli. Nike beštije se tu četu sad. Ali ovi bi bi dobar na žeravu. U vremenu je prvi Narožon, došao ovi bi dobar narožon. po imenu Pera Nek bi Braće više Pavlića, sturi, ali uredili a bi. čast mi je da je danas nama ekipa Uredili bi ga mi nešto. TV Jadran, pa Sad im je ovo. ugodan boravak Ovo, i sad hoće im. to lijepo zabilježiti, lijepo snimiti. Danas je ovo puno poklanjati. Čast mi je da pozdravim tebe gledao. Ovdje na brijanje. Ovi tebe gledao. Ako se zaleti, Evo pa! Na moja, na. Ovo ništa smo vozili za njih. Mio, jesmo upali u lovu ili 100%. jesmo zaradili na ovom? Mjeri 200. Odlično, idemo dalje. svojim garom. Ne odmoraj se malo noška fermaju. Malo se ono odmori. Ne daj se, no. Ma kak, ne daj se nikak. To je čudo. Gredu leć. Sa pauzom. Jelna borba, moga i bolje. Govorio je se na ono prvo, moga se. Mio, stop! 3 minute 40 Jebote ti. Svaka čast, doktore. Jelene. Župiću, čestitamo Župiću, a našem Juriću više sreće drugi put i Mrkanu. Ovo je nabrijao ono. Kako je doleti, a? Nabrijan je 200 na ovo. Ovo će biti akcija.
Doletija je kao metak. Ima li ništa za ovo? Daj Janje.